E sad otvorite Bibliju, ako imate ili gledate na zid ili na mobilni. Nalazimo se u poslanici Jevrejima, u drugoj glavi smo. Tu smo stali prošli put. Znači, počeli smo novo pismo, novu poslanicu. I gledamo, jel da, ne znamo ko je pisac ovoga, ne znamo ko je napisao ovo genijalnu poslanicu, pošto je genijalna. Napisana je neverovatno. Način kako je napisana, a govorimo kao delo, pisano delo je neverovatno. Ali ne piše ko je autor, ali dobro, nije bitno pošto realno Bog je autor. Bog je napisao za nas da govori nama, da nama daje ohrabrenje u život, ali originalnim primocima, jel ovim Jevrejima, je problem bio u životu to da su se vraćali nazad na starozavetne običaje. Znači, vraćali su se nazad na stvari koje su bile pre u njihovom životu aktualne dok nisu bili hrišćani, zato što su to stvari koje su pipljive, jel da? Stvari koje možda pipneš, žrtvu doneseš, žrtvuješ, jel da? Stari zavet imaš. I to je bio njihov život. Postali su hrišćani i Bog ih zove da hodaju verom. Prošlo je 30 godina otprilike, od kada je crkva nastala u Jerusalemu, i sada se vraćaju nazad starom zavetu. Jel da, ne žele da hodaju verom, nego hoće da u delima. I pisac piše pismo da ih upozorava. Tako se nazva ovu seriju proučavanja u poslanici Jevrejima znaci upozorenja. Zato što ima puno malih znakova upozorenja ovoj grupi ljudi, jel da, da ih upozori, nemojte se vratiti nazad na vaše zajedništvo sa Bogom preko zakona, preko dela. Zato što ako je naše zajedništvo sa Bogom isključivo vezano za ono što mi radimo, jel da, ako hoćemo da zaslužimo da se Bog smeška na nas zato što smo dobri ili nismo dobri, bit će nam težak život, jel da? I to nije hrišćanstvo. Hrišćanstvo je hodanje u veri, bez obzira da nisam savršen, nikad nećeš biti savršen. Tako da, jako je opasno mesto da se nalaze ovi originalni čitaoci ove poslanice, ali je opasno mesto i kad se ti nalaziš na tom mestu da ideš, jel da, unazad, ideš da hoćeš da ugodiš Bogu tako što delima, da radiš. Kako, šta je ono što može Bogu da, koje delo tvoje na zemlji koje ti možeš da uradiš, misliš da može da impresionira Boga, koji je stvoritelj svemira, koji je izmislio vreme, koji je izmislio oko, koji je stvorio ogromne zvezde. Šta je ono što ti možeš da uradiš, što misliš da će Bog da kaže, evo, ovo me je impresioniralo stvarno, ovo nikad nisam video. Ne možeš ništa, znaš. Naša dela su takva, čak što više, Starom Zavetu kaže su naša dobra dela prljave krpe pred Bogom. Znači, mene prljave krpe ne impresioniraju, stvarno. I mislim da nikoga. Jel, evo ti prljava krpa, igraj se malo s prljavom krpom. Kao, kako je slatka prljava krpa. Ne, prljave krpe su ono, hoćeš da ih batiš u veš mašinu i da budu čiste krpe. E, Bogu naša dobra dela su takva. Okej, okay, ali vidio je i bolje dela, ako ćemo tako, znaš. Uglavnom, problem je ako ću ja da živim moj život hrišćanstva tako da hoću da Bog gleda na moja dobra dela i da Bog bude zadovoljan sa time, zato što ga to neće impresionirati, ali moja vera u njega hoće, znaš. Vera. I sve je na tome, da hodimo verom. Uglavnom, to je point ove poslanice, vera u Isusa. Ne vera u veru. Mi nekad možda imamo pogrešno šta je vera. Nekada je naša vera u veru. To je ponovo neko delo, jel da, telesno delo. Ne, naša vera je u Isusa. I tako smo mi počeli prošle nedelje u prvoj glavi da, kaže pisac, Bog nam je pre govorio očevima na mnoge načine, ali sada nam govori kroz Sina, kroz Isusa. I uglavnom, njega slušajte. Jel da, slušajte njega. Ne, proroci su okej. Okay. Sve je dobro, Stari Zavet je super, to je sve savršeno, ali danas bez Isusa, jel da, ponovo ja ostajem na mojim delima i na Starom Zavetu. Tako da to je Stari Zavet, sad živim u Novom Zavetu, Isus treba je centar mog života.
i šta on govori meni, šta sin, Boži sin govori meni, šta on govori tebi. Tako je, to smo počeli i počeli smo temu gde pisac govori da je Isus veći od anđela. Zbog toga što njihova kultura je bila opsednuta anđelima, ako mogu da kažem. Čak što viš, ovde trenutno je postoja jedna sekta iz Kumrana, koji su u Novom Zavetu. Jel? Mislim, oni su tamo između su, jel? Pola Starog Zaveta i sad su postali isto. Ali njihovo razmišljanje je bilo to da kada bude došao novi svet, kada bude došlo ono Božje carstvo, da će Arhanđel Mihajlo biti glavni. Da će on biti zadužen za sve i sve njemu podređeno. I uglavnom pisac govori, anđeli, okej je, neverovatna su bića, ali nemojte da vas impresioniraju previše. Zato što Isus je onaj koji ih je stvorio, on ih je izmislio, ako mogu tako da kažem, on ih je dizajnirao, da služe njemu, da služe tebi i meni, oni su njegovi službenici, njihovi poručnici, ako možemo da kažemo. Kad Bog ima poruku, pošalje anđela koji govori Mariji, jel'a, koji govori Zahariji, koji govori prorocima. Tebi govori sin, Isus, lično. Tako da njega slušajte. On je veći od anđela. I danas ćemo da završimo tu temu u vezi anđela u drugoj glavi, ali pogledaj sada drugi stih. Toga radi, valja nam još više paziti na reči koje slušamo da kako ne otpadnemo. Znači, zbog čega, kaže, počinjemo jako bez veze. Toga radi. Radi čega? Zbog toga što Isus veći od anđela. Kaže, on nam govori, pre proroci nam govore i Bog nam govori kroz proroke, sad nam govori direktno Bog, Isus. Jel da? I zbog toga ko je on, slušajte njega. To je poenta. Pazite, kaže ovde, toga radi, valja nam više paziti. Ovo je upozorenje već, ovo je znak upozorenja. Nemojte služiti ništa drugo sem Isusa. Pazite na reči koje slušamo da kako ne otpadnemo. Otpasti, ovo je jako zanimljiv termin koji se ovde koristi. Otpasti. Od čega otpasti? Od drveta. Otpasti od, znaš, ispasti kroz prozor. Čemu se govori ovde? Kako možeš da otpadneš? Od čega? Pa govori o otpadanju od vere. Otpadanje od Boga. Kako mogu da odem? I ovde se govori o procesu otpadanja od vere, od Boga. Kako mogu da otpadnem? Ovaj proces, ova reč grčka govori o procesu. Nikada niko neće otići od Boga tako što do sada je vatreni hrišćanin koji veruje i sutra ustane ujutru i probudi se i razmišlja kao, dosta je bilo. Završio sam sa Isusom, sad sam budista. To neće biti tako. To nikad nije tako. Uvijek je proces u pitanju. Uvijek je u pitanju jedan vremenski period gde prvo počneš da slušaš pogrešnu osobu. Jel da? To im ovde govori. Pazite koga slušate da ne otpadnete. Znaš, polako, kada brod otpluta, kada imaš čamac neki koji se zavezao negde i on otpluta, znaš, ne, ni, imaš čamac tvoj, ne znam da je neko od vas vozio čamac, ikada, koje je pitanje, kao u Vojvodini imamo toliko mora, razumiješ, da sam vozio, imam palic koji ne funkcioniše, u moje vreme je funkcionisalo. Dobro, imaš čamac, i ako ga nisi vezao na kopno, kako otpluta? Nisi ga odvezao i odjednom se stvori u najvećoj dubini i propadne. Ne, nego polako. Dođu vetrovi, jel, dođu talasi i polako li sigurno ode i na kraju ga ne vidiš i nestane. Jel, to vam se govori ovde. Pazi, polako je. Počinje s time šta slušaš. Šta slušaš ti? Koga slušam ja? Jel, pogledaj šta kažeš dalje. Jer ako je ono što je govoreno preko anđela utvrđeno i svaki prestupak i oglušak pravednu platu primio, kako ćemo pobeći ne marajući za toliko spasenje koje poče Gospodin propovedati i oni koji su čuli potvrdiše među nama. Kada ih Bog posvedoči i znacima i čudesima
i različitim silama u razdeljivanju Duha Svetoga po svojoj volji. Znači, pazite šta slušate. Jer Stari Zavet je zakon. Oni idu ka tome, idu ka Starom Zavetu, ka zakonu, ka 10 zapovesti. 10 zapovesti nisu Novi Zavet, samo da razumeš. To su Stari Zavet. I na neki način, kad čitaš te događaje u Starom Zavetu, nije potpuno jasno, ali vidiš da je Bog to dao preko anđela. Da, on je dao, ali na kraju ispada da neko nije direktno. Ne znam, dosta je misteriozno, da se ne primim pametan, ali je upetljan anđel, uvek, u Starom Zavetu. I kaže ovde pisac toga da ako je to Stari Zavet nekako dat našem narodu preko anđela, i svaka greška u Starom Zavetu, ako se zgreši u nečemu, ima svoje posledice. Naprimer, ako nisi bi osoba koja poštuješ svoje roditelje, na što je bilo, znači ne poštuješ roditelje, to je zakon. Ako to nisi radio, znaš što se desilo? U Starom Zavetu bi te kamenovali. Znaš šta to znači kamenovati? Znači ubiti. Kao, jako jednostavno. Znači smrt. Rezultat prekršenja zakona je smrt. Fizička u mnogo slučajeva. U nekim slučajevima nije, jel da, ali mnogo, jako teško. I kaže pisac, ako je to ozbiljno, ako je toliko ozbiljno i teško da to što je u Starom Zavetu dano i prekršeno je, ima svoje posledice, koliko više posledice će biti gore ako uzmemo i prekršimo to što nam Isus govori. Znaš, ne što je govori, nego spasenje koje nam je dao. Znači, ako hoćete Stari Zavet nazad, dobro, ali ako se ostavite ovo, razmislite, ako je plata za greh smrt po Starom Zavetu, ako ostavite Isusa koji je spasitelj, onda nemate način kako da budete spašeni. Odbacili ste nebo. Koje drastične posledice čekaju onoga koji ostavi Isusa? Znaš, i ne želim nikad da ga ostavim. Ovde kaže, jel da? I šta kaže dalje? Kaže da kako ćemo pobegnemo, jel da? Kako ćemo pobeći nemarivši za toliko spasenje? Kako može da nas bude briga za spasenje koje imamo? Jako razmišljam kako je dobro da sam s Isusom. Bilo je vreme kad nisam verao u Isusa. Znaš, bilo je vreme kad sam živo protiv Isusa. I on me našao i našao sam ja njega. Kogod da je našao koga, nebitno. Znaš, ali smo se našli negde. On me je našao. I uzeo me je, rekao je, ti nisi normalan. Kao, šta radiš? Šta ti poenta života? I spasio mi je dušu, znaš. Uzeo, oprao me je, očistio me je. I rekao, ajde ponovo, idemo. Ti ideš sa mnom. Prvo je ponovo da živiš ovaj život sad sa mnom. Kako je dobro. Nema boljega od toga. Zašto bi otišao od toga ikada? Jel da? Oni ne žele da odu od toga, bukvalno kao, zaboravio. Tok je, otpadan je jedan tok. Prvo, uzimaju i malo Staroga Zaveta, malo naša dela i malo Isusa. Ali to je već negativno. Ili 100% verujemo Isusa, ili ne verujem. To je to, jel da? To je ono tema ovde. Kako možemo da ne marimo za to, o to spasenje koje poče Gospodin propovedati? Isus je govorio ljudima, jel da? Došlo je carstvo Bože, tu je. Bože carstvo može da bude sa vama, u vašem srcu. Tu je, dolazi uskoro. Postoje carstvo Bože, postoje ovaj svet i postoje drugi svet. I može da bude u vašem životu, tu je. Govorio je i kaže, koji poče Gospodin propovedati i oni koji su čuli potvrdiš među nama. Ovde se govori da o tom početku crkve. Kaže, kada i Bog posvedoči znacima i čudesima i raznim silama, kako je delio Svetoga Duha po svojoj volji. Kad crkva nastala, kad se rodila crkva, to je u Delima apostolskim čitamo, to je bio dan, jevrejski praznik, 50 dana nakon Paske. Pentakost, kad prevedeš, nije bitno. Uglavnom,
kad se crkva rodila tog dana, Petar je propovedao, došao je Sveti Duh, jel da, i, mislim, došao je Sveti Duh prvo, ispunio učenike, i Bog ih ispunio svojim prisustvom. Nešto lično se desilo u njihovom životu, promena. Božja sila u njima, i Bog je počeo da radi neverovatno. Jel da, počeo je da radi, počeo je da dodiruje živote, i 5000 ljudi se obratilo, i crkva je narasla, eksplozija je počela. I nije tamo stalo. Gde je stalo? Gde je prestalo to delo koje čitamo u Delima apostolskim, koje se desilo neke 30 neke godine nove ere? 35. godine se završilo. Ne, nastavilo je dalje. Kad se završilo? 70. godine, kada je izraelska nacija bila uništena, kada je prestalo postojanje njihovo. Onda je prestalo Božje delo Svetim Duhom da radi u životima. Ne. Kada? Kada je prestalo Rimsko carstvo da postoji? Ne. Kada je, kada? Do dan danas funkcioniše. I preplavilo je svet. Pojelo je Rimsko carstvo. Božje carstvo će da ostane uvek. Nemamo kraja. I onda kaže pisac, kako da odbijemo to? Bilo je, počelo je i ide, jel da? Talas koji je nezaustavljiv. E to je Božje delo. Kako možemo da kažemo ne svemu tome što je Bog radio? Isus govorio, jel da, posvedočeno što je realno što se dešava. Ha. Kaže, 5. stih, jer Bog ne pokori anđelima vasi onoga sveta, ili Bog nije pokorio anđelima ovaj svet. Znaš, Bog nije stvorio ovo za anđele i nije njima pokorio da oni vlade nad njim, jel da? Kaže, Bog ne pokori anđelima vasi onoga svet, ako mogu bolje da kažem, koji ide i o kome govorimo. Koji svet ide? Govorimo o hiljadugodišnjem carstvu na zemlji kada će biti mir. Da, u Biblija govori o tom periodu mira na zemlji, da će Bog da obnovi sve kao što je bilo kad je stvorio zemlju. I onda, neće staviti anđele da budu na zemlji, nego ljude. Jel da, nije pokorio, ovaj svet nije za anđele. Jel da, ovaj svet je za nekog druga, vidjet ćemo za minut, ali jačina onoga što je Božje delo kroz njegovog sina, jačina starog zaveta ima, znaš, sve to jako i sve to ok, razumem, ali koliko je moćnije ovo što je u novom zavetu danas u našem životu, znaš. Rimsko carstvo nije postalo 30 godine, nije prihvatilo judaizam. Nije prihvatilo judaizam da bude njihova religija, nego je prihvatilo i hrišćanstvo, znaš, zašto je Božje delo neverovatno. Zašto nije prihvatilo? Judaizam je super, ali ima početak, ima kraj. A ovo nema kraja. Poenta judaizma, starozavetnog judaizma, je Isus. Dolazak Mesije koji spašava ceo svet. Jel da? Tako da počinje da, to je koren drveta, koren te tog ogromnog drveta, ide dalje i nema kraja. Znaš. I nije bez veze, normalno. Ali ne zaustavljaš se tamo i ne ideš nazad, nego ideš napred, znaš. Božje carstvo kojemu nema kraja, koje je toliko jako. I nadam se ti deo toga. Nadam se da si deo ovoga što Isus radi, znaš. Zašto to je lično. Kaže da su doživeli i svedoče o tome kako je Bog podelio Sveti Duh. U Starom Zavetu, znaš da je Bog isto delio Sveti Duh, ali nije kao u Novom Zavetu. U Novom Zavetu je bukvalno svakom verniku koji veruje dat Sveti Duh. Sveti Duh je Bog, ako možemo da kažem, Bog, Duh, Boži Duh. I u tvom životu je lično. To je lično. U Starom Zavetu imaš primere. David, Bog je spustio svoj duh na njega. Super je. Saul, kralj Saul, on je prvi kralj Izraela. Bog je spustio svoj duh na njega i uzeo je duh od njega. Samson, isto tako, je jedan od sudija u Izraelu. Bog je dao svoj duh i uzeo je svoj duh od njega. Jel da, zanimljivo je. Novi Zavet, Bog daje svakome ko veruje. Daje i lično je. U Starom Zavetu to ne vidimo. Vidimo da je Novi Zavet nešto lično.
nešto lično i nema kraja. Stari zavet je nešto što govori fali nam nešto, fali nam ličan kontakt s Bogom. Bog je udaljen i daleko je. Novi zavet nam govori Bog je blizu, u tvom srcu možda bude. Jel da? I to je nezaustavljivo. Nezaustavljiv talas koji je preplavio sve. Jel da? I ovo je predivno. Tako da se nadam da si deo toga, da je tvoj život u toj dinamici gde razumeš, nije tvoje da ugodiš Bogu svojim dobrim delima, to će doći i treba da dođe, ne možda ne dođe. Tvoje je da veruješ, da potpuno imaš pouzdanje u onoga koji ti govori, u Isusa. Potpuno pouzdanje u njegove reči. Pazi, to nije, o, pa kao to je bez veze, dobre dela su bitnija. Ne. Ovo je jako moćno. Verovati u njegove reči je sve. Znači, si stavio svo svoje postojanje, si uzeo i zakačio si na sve ono što on govori. To je velika stvar. Govori puno o tome šta misliš o njemu, ne? Kako verujemo u nečije reči, govori puno o tome šta mi mislimo o osobi koja govori. Ja kada gledam one postove na Instagramu i na Facebooku, sad je bitan primer, znaš, da zapamtimo, kao. Jedan problem je do toga što kada puno puta jedna osoba stavlja nešto što ja smatram za mene lično da je beskorisno. Sad izvinite što sam otišao malo tamo na stranu, ali primer je. Znači, par puta, možda mi je u glavi pet puta, ako neko stavi, kaže nešto i mene to ne zanima, da kažem najblaže, tu reč da kažem ne zanima, zašto mogu korisno govoriti. Ne zanima me. I 5-6 puta vidim da ta osoba to radi, ja u glavi iskopčam to. Zbog toga šta je rekla ta osoba. I posle dosta dugog vremena, jel da, zbog onoga ko ta osoba jeste u mojoj glavi, zbog njih izjava, ja listam i više ne vidim to. Mislim, sad se nekog uvredio, verovatno, kao, zašto nije, znaš, zašto mu se ne sviđa šta govori. Inače, ne baksim se s time toliko, ali nije mi toliko bitno u životu. Ali, kako se ophodim prema Isusovim rečima govori puno o tome šta mislim o njemu, razumeš? Kako se ophodim prema onome što mi on govori, puno govori koliko mu verujem. Ako verujem njemu šta on govori, znači, kažem da je osoba od poverenja, da on ima stvari koje su za mene najbolje i mogu da, znači, govori puno o tome, kako se ophodimo prema drugom, jel da, da mu verujemo ili ne, govori puno o tome šta mislimo o toj osobi. Što da znaš, ne zanima me Facebook, apsolutno. Tako da nemoj da misliš da ako ne lajkujem nešto tvoje, opšte mi to nije deo života, ne zavisim od toga i, znaš, briga me. Tako da, znaš, vratimo ovome, ovo je bitno. Dalje, znači, kaže da Bog nije pokorio ovaj svet anđelima o kome govorimo. Sad govorimo o ovom svetu. Ovaj svet ne pripada anđelima, pripada tebi i meni. Ko smo mi? Gde smo mi u toj nekoj hijerarhiji Božeg stvorenja? Bog je stvoritelj. Šta ide posle toga? Sada govorimo malo o tome. Kaže, 6. stih, ali neko posvedoči negde govoreći. Ovo neko negde, ovo je David u 8. psalmu. Tako da sad pisac citira Stari zavet. Kaže, šta je čovek da ga se opomeneš? Ili sin čovečiji da ga posetiš, da ga obiđeš? Šta smo mi, Bože? Stvarno, realno, kad razmišljaš, šta smo mi? Ko si ti? Ko sam ja? Šta smo toliko bitni da dođe do nas? Znaš, ali bitni, kad nekog voliš, onda hoćeš da ga nađeš, hoćeš da budeš tamo. Je. Bog nas voli. Uglavnom, šta smo mi, Bože, da se baksiš oko nas? 7. stih kaže, umalio si ga manjim, nečim manjim od anđela. Znači, malo si stvorio čovjeka da bude manji od anđela. Jako zanimljivo. Slavom i časti venčao si ga i postavio si ga na delima ruku svojih. Sve se pokorio pod noge njegove. I tu je kraj citata.
I onda kaže, a kad mu je pokoreno sve, ništa ne ostaje njemu nepokoreno, ali sada još ne vidimo da mu je sve pokoreno. Znači, kaže da Bog je stvorio ovaj svet i nije ga stvorio za anđele i nije arhanđel Mihajlo ili bilo koji anđel koji će da vlada ovde, nego ti ja. Kako čudan stih. Ovaj stih govori onome što kad je Bog stvorio Adama i Evu. Inače, sredom ćemo da počnemo da proučavamo prvu Mojsijevu. Završili smo celu Bibliju, proučili smo je skroz, od početka do kraja, jednom do sada i sredom ponovo. Čisto da znaš, sreda uveče počinjemo isponovo da proučavamo Stari Zavet i počinjemo sa prvom Mojsijevom, prvom glavom, tako da ako te zanima dođe, ali tu se govori o tome, govori se o stvaranju Božjem. Kad je Bog stvorio Adama i Evu, kad je stvorio svet, za koga je stvorio sve ovo? Za pčele, za kitove, da im bude lepo, da se mi mučimo da nije bude lepo. Znaš, ne, stvorio je za tebe i za mene. Stvorio je da vladamo na ovom svetu. To je nešto što, ovde kaže, ne vidimo. To je nešto što je izgubljeno. Stvorio je čoveka da bude osoba koja vlada. I taj psalam kaže, o tome govori, govori da vladamo nad životinjama, da ovo je naše. Kao da je tvoja kuća. Kad neko dođe kod tebe kući, ako je tvoje, znači tvoje vlasništvo je, dođe kod tebe neko kući, to je tvoje carstvo, razumeš? Ti stavljaš, ti farbaš zid kojim hoćeš da ga ofarbaš, znaš, ti stavljaš cveće koje hoćeš, radiš što hoćeš, tvoje je. Mogu ja dođem kod tebe i kažem, izvini, ne sviđa mi se, mojim ofarbaj ovo i ću ja da ofarbam kao. Nema smisla, pošto nije moje, niti me zanima. Evo, tvoje je, ako se ne sviđa, ako se sviđa, tvoj problem. Ali ovde govorimo, Bog je stavio ovo, za nas je stvorio i da mi vladamo ovde. Mi ovde, čovjek je pao, Adam i Eva su pali i Bog je dao nama ključeve, jel, da vladamo ovde. I kada smo pali, kada smo poslušali Sotonu, kad su Adama i Eva poslušali Sotonski glas, dali su Sotoni ključeve. Sotona, ti vlade. Jako je zanimljivo. Tako da mi sad ne vladamo, mi patimo ovde. Ovo je slomljen svet, nije kako je trebalo da bude, ili tako je trebalo da bude. Ovo je proces spasenja čoveka. Ali to je možda druga tema. Uglavnom, ono što ću da kažem da čovek je ovde, jel da, otečena su mu krila. Kaže, ne vidimo da vlada. Iako razmišljam, nije poenta ovo što sad govorim, što ovde pisac piše, ali razmišljam često naš o tebi i o nama. Kako smo mi, stvarno, kako smo slomljeni, kako smo pali. Znaš, šta bi bilo da Adam i Eva nisu pali, onda bi ja pao, znam, i ti. Ali recimo da se to nije desilo. I da živimo u svetu koji je bez greha, jel da, gde Sotona nije bio, da čovjek nije bio prevaren, da čovjek nije zgrešio, ako mogu da kažem, mi smo krivi, nije čovjek žrtva, nego smo mi krivi, naš izbor je bio. Ali šta da je sve takav? Ko bi ti bio? Razumeš? Ko bi bio ja? Sigurno nešto drugo. Ono što hoću da kažem da sa ponovno idem malo dalje do ove teme, ali ti si potencijal. Ti. Znaš, svako od vas je neverovatan. Znaš, neverovatni ljudi koje je Bog stvorio na svoju sliku, znaš, da budu nešto što nisu, zato što smo pali. Ali hoću da razumeš, ti si nešto neverovatno. Znaš, i Bog hoće nekako, kako si sa njim, to je hrišćanstvo, živiš sa njim i taj potencijal koji je u tebi, samo kroz njega može da bude i da se ispolji 100% kroz tebe. Bez njega smo ljudi koji smo pod pritiskom. Oni koji idu i, jel da, grbača i hodaš i pritisnuci. I ne vidiš smisao i radiš to što ti govore da rade, radiš zato što su u jednom sistemu, ne govorim o celom svetu, jel da, i mučiš se i ne vidiš, što ne možeš pogledaš gore. Sa Bogom u životu možda budeš ono što trebaš da budeš. Znaš, osoba koja je neverovatna. Ako mogu da kažem, možda je previše da kažem, ali ću reći kralj i kraljice, prinče i princeze. To, čak što više kada govorimo u Bibliji i o Božem carstvu,
To će biti jednog dana. Bićeš sa Bogom u njegovom kraljevstvu i kažeš da ćeš da vladaš. Kada to znači, ne znam, ali to se izgubilo ovde. Greh ne se uništio, jel da? Slomio je tebe i mene. Odsekao ti je krila. Sad ideš, ja se nadam da razumeš kao hrišćanin, ponovo imaš ta krila, znaš. I sa Bogom možeš da budeš nešto što ovaj svet nikad nije mogao da napravi od tebe. I ne može ti ulije to. Znaš, da treba ti stvoritelj. I to imaš, znaš. Tako da sada ne vidimo da čovjek vlada, vidimo da je manji od anđela. Znači, vidimo neku hijerarhiju ovde stvaranja. Vidimo da je Bog stvorio, da je Bog stvoritelj, da ima anđele koje isto stvorio, koji njemu služe i služe nama, oni su iznad nas i onda su mi ovde. I onda su tu kitovi, delfini, ne znam, ptice, leptiri, ali čovjek je tu negde, predzadnja lestvica, koji je stavljen ovde da bude neko i nešto, koji je pao. I negde se umešao Satana. Govorit ćemo o tome. Tako da vidim neku hijerarhiju, uglavnom da razumeš da su mi ispod anđela. Nisi veći od anđela, ako ti je bitno da razumeš, da znaš ove informacije. Isus je veći od anđela, ali, pogledaj što kaže dalje. Kaže 9. stih, umaljenoga malim čim od anđela vidimo Isusa. Znači, Isus se ponizio da bude manji od anđela. To je zanimljivo. I ne samo da bude manji od anđela, nego da bude kao ti i ja. Da bude manji od tebe i od mene, ako ćemo tako. Kaže, koji je za smrt što podnese venčan slavom i časti, da bi po milosti Božijoj za sve okusio smrt. Da bi po milosti Božijoj okusio za smrt. Ovo je anomalija u onome što ne razumemo potpuno. Bog stvoritelj stvara svet, stvara čoveka, ovdje ima anđele, i čovek zgreši, jel da, zbog sebe i zbog anđela koji ga je prevario, zbog Satane, vidjet ćemo za minut, jel da. I glavno, da bi Bog spasio čovečanstvo, treba je da umre umjesto njih, umjesto nas. Treba je da preživi to što je rezultat naše greha. Rezultat naše greha, neposlušanja Boga, je smrt. Da bi Bog spasio tebe, prvo je morao da iskusi smrt. Ono što ćeš ti i ja da iskusimo. On je morao da uzme i da popije tu čašu. Znaš, smrti. Šta je rekao Isus kad je išao na krst? Ako ova čaša možda mi moiđe, ali Bože, neka bude tvoja volja, ne moja. Šta to znači? Da bude njega. To znači da nema drugačiji način spasenja nego da Bog uzme smrt na sebe. Ovo je nešto što za mene anomalija, zbog toga što kako može Bog da iskusi smrt, razumeš? Kako može život da iskusi smrt? Ne znam. Ali evo, postoje čovek, zato kažemo sin, Isus, Ješua, to mu je jevrejsko ime, Bog uzima telo i stavlja smrt na sebe. Zbog toga da bi tebe spasio, zbog milosti, kaže ovde. Kaže, jer prilikova da jeste sti, kaže, njemu, Bogu, za kojega je sve i kroz kojega je sve, koji dovede mnoge sinove u slavu, da dovrši ili da upotpuni poglavara spasenja njihova stradanjem. Znači, Bog je, to je Boži plan bio, da Isus, da se upotpuni Isus stradanjem. Jako čudni stihovi, i znaš, sad kao teolog mogu da ih preskočim, kao blablabla, mislim, teolozi vole da ih preskoče, kao ne znamo šta je ovo, ali ne treba preskakati. Mislim, svakako ne razumemo mi puno stvari koje su vezane za večnost i, znaš, za božanstvo, otko znamo, mi smo stvorenja, ali verujemo, jel, hodnom, i moramo hoditi verom, znaš, što ništa drugo ne može. Ovi stihovi govore da je Isus potpun smrću. Nešto što Isus ne zna. Mogu da kažem tako nešto. Da li Bog ne zna smrt? Nije iskusio to na sebi. Ali sad je iskusio. Znaš, zašto? Njemu to treba. Njemu to ne treba. Ali je morao da umre, da popije smrt, tvoju smrt, da bi ti živeo. Zašto je ovo jedini način da budemo spašani. Jel da? Jedini način da se
mnogi sinovi vrate u Božju slavu je da on uzme platu greha, to je smrt. I drugo nema. Znaš, ovo je put spasenja, spasenja čovečanstva. Tako da šta vam drugo treba Jevreje, ovde govore njima ili nama? Treba nam neka priča. Ne, treba nam Bog koji me toliko vole da je uzao sve moje grehe na sebe. Jel'a? I kaže, jer 12. govoreći, izvinite, 12. jer je onaj koji osvećuje i oni koji su osvećeni, svi su od jednoga, zbog toga uzroka, ne stidi se nazvati ih braćom. Jel'a? Bog, Isus je uzao telo. I ne samo da je manji od anđela, postoje čovek kao manji od anđela, ali ne samo da je običan čovek. Znaš da je Isus najniži čovek bio, ako možemo tako da kažemo. Niži od svih. Zašto? Zato što su svi gresi sveta stavljeni na njega. Šta to znači? To znači da je ono nešto, postoje najniža osoba. Kaže otkrivenje, onda je prvi poslednji, da je alfa i omega, jel da početak i kraj je, prvi je, pošto je tvoje, ali i poslednji. Uzeo je grehe tvoje i moje. Jako zanimljivo. I uglavnom, ne možemo potpuno da razumemo, ali veličina Božje ljubavi je verovatna prema tebi. I onda je umro u Rimskom carstvu na krstu kao najveći ološ. Najgore osobe su umirale na krstu u Rimskom carstvu. Najgore osobe. Ne osoba koja je bila, ne znam, ukrala nešto ili slagala, nego najgore osobe koje su bile nepopravljive i Rimsko carstvo je koristilo tu smrt na krstu kriminalaca, najgorih ljudi, kao edukaciju narodu, nemojte ići njihovim putajima. Tamo je Isus završio. Šta je Isus uradio da završi tamo? Šta je, koga je pokrao, kome je rekao nešto pogrešno. Ceo život je radio dobro, znaš? Ne, to je moralo da se desi. Morao da popije smrt, da uzme grehe tvoje i moje. Zašto tako si spašen? Tvoji gresi, tvoje užasne stvari koje vređaju Boga su stavljene na njega. I on je morao da uzme to, da ti budeš oprošten kada veruješ u njega. Koja lepota, koja milost, znaš? I kaže da zbog toga što je postao čovjek zove nas braćom. Zove nas braćom. On je uzeo telo. Bog je uzeo telo. Govoreći, sad ovdje citira psalam, objavit ću ime tvoje braći svojoj i posred crkve zapevaću o tebi. I opet, ovaj citat iz Izaije, ja ću se u njega uzdati. I opet, evo ja i deca moja koju mi je dao Bog. Mi smo njegove deca, njegove braća, bliskost sa Isusom. Budući pak da deca imaju telo i krv, tako i on uze deo u tome, Isus, da smrću satre onoga koji ima državu smrti, to je đavola. Kaže da đavo, Sotona, ima državu smrti. Mi živimo u državi ovde, ovo je Srbija. Ako ideš, ti si u državi Srbije. Ako se voziš 200 km onamo, bit ćeš u državi Hrvatskoj. Ako se voziš 200 km onamo, bit ćeš u državi Mađarskoj. Ako se voziš 200 km onamo, ja se nadam da sam, ja imam ono, orijentacije, to je, ne pitaj, bit ćeš u Rumuniji. Tako je zanimljivo, u državi Rumuniji, to su drugačije države, nisu isti zakoni, znaš, uglavnom je isto, ali ima neki finesi koji su drugačiji, drugačiji jezik, drugačije su zastave, i to su različite države, vladavine. A znaš šta je isto za svaku državu? Država smrti. Država smrti. Svaka država je država smrti. Ako bi mogao da definiš ovu planetu i da staviš jednu zastavu, da zabiješ na ovu zemlju, na ovaj plavi kliker u svemiru, odeš, bila bi zastava gusarska, ona sa lobanjom. Ovo je vladavina smrti ovde na zemlji. Svaka zemlja, bilo kako jezik da govoriš, svako će da umre. Jel'a? Kaže da je Isus umro da bi satro Sotonu koji ima državu smrti. Sotona
ovde se završava ovaj krug, o čemu smo počeli u prvoj glavi, o anđelima. Sotona, ko je đavo? Ko je Sotona? On je anđeo. Bio je pali anđeo. Stvorenje, jel da? I uglavnom, u Izaiji Biblija nam kaže da je bio neverovatno stvoren. I ne znamo šta mu se desilo u glavi, ali je pomislio da može da bude veći od Boga. Napravo je greh, ponos, bio je bačen sa neba i povukao je jednu trećinu anđela. Tako da, postoje pali anđeo. I uglavnom, Adam i Eva daju njemu ključeve zemlje i ovo postoje da bude vladavina smrti. Adam i Eva umiru jer su poslušali pogrešnu osobu. Verovali su pogrešne osobi. Zmiji koja im je šaputala. Sotone. Isus je došao, postoje Adam i Eva, ako mogu da kažem, da satre Sotonu, da satre državu smrti. Ovde na zemlji, da to nije uradio, svi idemo u kovčeg odavde. Svako će da umre. Ali Isus je umro. On je uzeo kovčeg da ti budeš slobodan od toga. Da satre tu vlast smrti. Pogledaj što kažeš dalje. Kaže i da izbavi, to je 15. stih, one koji god od straha smrti u svemu životu biše robovi. Ko nije u strahu od smrti bez Boga? Ovaj svet manipuliše taj strah i zbog toga mnogi biznisi funkcionišu. Zbog straha od smrti. Jel šta će da bude kad ja umrem? I znaš šta? Koliko god da napredujemo u tehnici, koliko god da smo ono šta god, ako je to napredak, koliko god da smo pametni, ako smo pametni, ja mislim da nismo, koliko god pokušavamo da pobegnemo od ovoga, ne možemo. Znaš, na kraju svako umre. Jel da? I to je strašno. Zato što nikada čovjeka najviše, mislim, našu psihu boli to kada ne znaš šta će da bude. I smrt je to, bukvalno. Zato što šta će da bude kada umrem? Znaš, šta će da bude nakon toga? Ugasit ću se, ali šta je posle? I postoji jedan teror u tome. Jedna fobija. Znaš, postoje puno fobija i mnogi strahovi mogu da vladaju tvojim životom. Ali smrt je jedna od tih fobija i vladaju na mnogim životima. Zato što šta će da bude? Ne znam kako ti stojiš sa time, ali čisto samo malo da kažem, blagoslovljen si ako se susretneš sa tom fobijom što pre. Ja volim neku izjavu, to je neka moja izjava u glavi. Kad idem sa Otilom i negde vozim, idemo i ne mogu da prođem između kamiona, zašto je kamion jako blizu, i sa ove strane na putu su neke one betonske barikade. Idem i vozim i radim što kao ne mogu, zato što je jako uzan prostor. I uvijek kažem sebi, kao moram da se suočim sa mojim strahom. Sam kažem na engleskom, počinjem sam normalan, kao face your fear, ja otli kao, nisi normalan, idem između onako kao milimetar i razmišljam kao, koji dobro, znaš. Znaš što je dobro je kad se susretneš, ne treba bežiš od strahova. Zdravo je da se susretneš s njima, da ih gledaš u nos, da ih gledaš u oči, sam teo reći. Znaš, da vidiš šta je to, da li je realno ili nije. Znaš, bojimo se paukova. To je realan strah. To je realno stanje čoveka. Ne znam, neki od vas se boje paukova, neki ne. Znaš šta? Što više gledaš paukove, to ćeš manje da ih se bojiš. To je dokazano. Sad ih mrziš. Ja sam imao fobiju od buba švaba. I onda sam otišao u vojsku. Gde, bukvalno, ustaješ ujutru sa morem buba švaba. U životu nisam znao da ima toliko buba švaba na planeti Zemlje. Ulazim u kuhinju ujutro i gledam radničan kao, prvo sam uđem i kao, dobar dan, kucam da ih ne zgazim, razumiješ, pošto nemam gde da ih gazim, ono. Bilo je strašno. Uglavnom, znaš, postali su mi prijatelji posle jednog vremena, znam kako umiru, znam šta vole, fuj. Ali ne gledim se, znaš, nije bilo fobija. E sad, ne kažem da gledaš smrt, pošto to je čudno, nemoj da gledam moju smrt, ali hoću da razumiješ nešto. Kaže da je Isus umro na krstu, ovde kaže da nas izbavi, jel da, od straha smrtnoga, jel da, da te oslobodi od toga. Čemu si, kaže ovde, u svemu životu biš robovi.
nekada smo robovi tome. Robovi, postoje kulture koje su orijentisane ka smrti. Kod nas nije toliko, ali meksička kultura je jako orijentisana ka smrti. Sve je smrt i smrt i smrt. I ne znam, duhovi ovi i bla, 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 truć, truć, truć. Neke priče koje su nebuloze. I onda su u strahovima. Zašto ne možeš da gledaš smrt tako? Ti i ja ne možemo da gledamo smrt oči u oči. Ni ne trebaš. Ali ovdje kaže, Isus je gledao. Isus je pobedio smrt. Šta se desilo Isusu nakon toga što je umro? Bog koji je uzeo ljudsko telo, koji je umro za tvoje grehe, šta se desilo? Umro je i rekli su, bio je dobar čovjek i gotovo je. Ne. Posle 3 dana se pokazao da je živ. Realno, da li Bog može da umre? Umro je, njegovo telo je umrlo. Vidjeli smo, ali on je živ, zašto ne može da umre. Posle 3 dana je uzeo telo da pokaže nama da je živ i da ti kaže, postoji nebesko carstvo, ljudi moji, skontajte, ovo nije kraj. Nije kraj smrt i ne znam, ne znamo šta će biti posle smrti. Možda tvoj duh bude reinkarnacija, ne. Ne, nego znamo šta će biti. Isus je rekao, pokazuje, objasne, postoji pakao i postoji raj. Da li ćemo sa njim ili nećemo sa njim, zavisi od naše vere. Da li ćemo da verujemo u njega ili nećemo. Znaš, da ne treba se bojiš smrti. A ono što ću da kažem, kao hrišćanin, ne treba se bojiš smrti, znaš. Biblija kaže, ako je život, Isus tebi. Ako ti je Hrist život, smrt ti je dobitak. Normalno, ne očekujem smrt kao, ubi me, hoću da umrem juče. Ne, hoću da živim za njega sada. Razumeš? Ne kaže, ako očekuješ smrti, dosta mi je. Nego kaže, ako ti je život Isus, smrt je dobitak. Ideš, bit ćeš sa njim. Ako ti nije život Isus, nego si ti sebi život, ili tvoj uspeh, ili šta god, nemaš Isusa. Ako ti je on život, imat ćeš ga. Uglavnom, došao Isus u ljudsko telo i slomio je vlast Sotone, tog anđela koji je poludeo. Došao je ispod njega, došao u njegovo carstvo i slomio je Sotonsko carstvo tako što je popio tu čašu. Popio je rezultat greha, to je smrt. I rekao je, ko veruje u mene, živeće. Ako veruješ u Isusa ti danas, treba da razumeš, oslobođen si od smrti. Umrit će tvoje telo, zato što to je tako, raspada se. Kaže Biblija, ovo telo ne može da nasledi večnost, ali ti, ko ti stvarno jesi, tvoj duh, ide i bit će sa Isusom. Isus je pobedio smrt. Kao pesme koje smo pevali, smrt nema ništa više sa mnom, ni s tobom. Ništa više. Pre da si mogao budeš manipulisan smrćom, sad bi trebalo da ne budeš, sad bi trebalo da ne možeš. Zato što, ok, šta? Dobro je. Doktor kaže to, u redu je. Nema veze. Zato što znam što me čeka nakon ovoga. Jako zanimljivo. Bog koji te toliko voli, koji je slomio te okove koje su nas držale, jel da? I u tom životu treba da što pre se suočiš sa tom činjenicom smrti, da neće biti zdrav, znaš, da neće biti zdrav do kraja života i da, znaš, neće biti bolje, nego ko zna šta će biti gore, jel da? Ko zna kako će da bude, ali uglavnom, dolazi to vreme. Ali šta će biti posle toga? Gde ideš posle toga? Da li ideš u nebo ili ne ideš? Kako idemo u nebo? Tako što kupiš kartu za nebo. Super je. Gde mogu da kupim tu kartu? Nema te prodavnice, ali ima. Tako što veruješ u Isusa. To je to. Biblija kaže, ko god veruje u njega, da ne pogine, nego da ima život večan. Znači, gde možeš da kupiš kartu za nebo? Gde god hoćeš, samo ti u srcu trebaš da veruješ u Isusa. Da mu kažeš, Isuse, verujem da si umro za moje grehe, verujem da si uskrsnuo i oprosti meni i ubaci me u tvoje carstvo. Moliš se, pomoliš se iskreno i on dođe oprostiti odmah onda i dobije si kartu upisana u tvom srcu. I kada umreš, ideš u nebo. Ova karta je simbolika, znaš, nije realna, nije stvarno karta, ali ulaz u nebo je preko Isusa. Zašto je on pobedio smrt. Jel'a? Inače smo svi
osuđeni da idemo pakao. Koja lepota. Tako da, je se zaista ne prima anđela, nego se prima semena Abrahamova, zato beše dužan u svemu da bude kao braća, da bude milostiv i veran poglavar sveštenički pred Bogom, da očisti grehe narodne, jer u čemu postrada, iskušan bi u onome može pomoći i onima koji se iskušavaju. Ovde počnemo sa temom da je Isus poglavar sveštenici. Uzmem, stanemo za oveče, gotovo je, bile puno teologije, ali uglavnom, sledeće nedelje nova tema, da je Isus poglavar sveštenički. To znači da stoji između tebe, između Boga. Da nas je On spojio. Isus je spojio Boga i čoveka. Ajde se molimo za kraj. I Bože, stvarno, hvala ti da smo oslobođeni, Bože, to od straha smrti. I to stvarno jeste protos u našim glavama. Bože, da ti to radiš. Ne možemo mi to da uradimo, to ti možeš. To te molim za one koji sad imaju životnim fobijama. Bože, i razumiju da vreme nije nešto što je njihov prijatelj. Nije nešto što je naš prijatelj, nego nam je neprijatelj, realno. Da stvarno, na kraju jeste naš prijatelj, pošto si ti okrenuo ovaj džumus ovde na zemlji. I samo ti možeš od ovoga da napraviš nešto lepo i to si uradio. Bože, ti oslobodi svako srce. Bože, da možemo da hodamo u veri, da ti verujemo 100%, da se pouzdajemo u tvoje reči. Da ne živimo u fobijama, nego da živimo u slavljenju. To te molim, ti pomozi. Isuse, hvala ti što si pobedio neprijatelja. Smrt, pobedio si Sotonu, Bože, i tvoji smo. Tvoji smo prijatelji, tvoja deca. I došao si tu na zemlju zbog nada što nas voliš. Pa to ti molim da svako odavde razumije koliko ove nedelje, Bože, da vodi ovu nedelju ispred nas, Bože, koji nas čeka ove dane, da svako iskusi još bolje tvoju ljubav. Ja te molim. Zašto nas voliš neverovatno i hvala ti, Bože. Hvala ti u tvoje ime. Amen.